pokušavamo da objasnimo stvari kroz prizmu Evanđelja i onoga što je božansko, večno i nebesko, pa samim tim i decu kao dar Božji, kao najveći dar Božji, jer život se začinje tamo gde Bog hoće, odnosno on se začinje tamo gde Bog ne, on se ne začinje tamo gde Bog neće. Tim pre kad je reč o deci, o liku Božjem, ne prosto jednom živom biću, nego o liku Božjem, o čoveku, o najmilijem stvorenju Božjem. Čovek zaista, koliko god ima da kaže, toliko ostaje nem pred jednom tako velikom veličanstvenom tajnom, kako Bog po svojoj beskrajnoj premudrosti iz ničega stvara i oblikuje život. I još više čoveka, koliko toliko razumnog, podstiče na blagodarnost, na hvalu Bogu, što eto po svojoj ljubavi čini sve to za nas, što čini. Kad je reč o deci i uopšte odnosu roditelja prema deci, to je opet jedna tema za sebe o kojoj bi trebalo toliko i toliko govoriti. Kažem, ne znam da li bi čovek ikad umeo i mogao da iscrpi tu temu do kraja i da objasni sve ono što bi trebalo da se kaže, jer uvek ima nešto novo da se kaže. Roditelji su ti koji su, kako kaže vladika Nikolaj, poslužili kao kapija Božija kroz koju Bog uvodi čoveka u ovaj svet. Ali ne jedna formalna kapija koju čovjek može da zaobiđe, makoliko to hteo. Otuda i velika blagodarnost i zapovez Božji iznad svega roditeljima da poštuju decu kao uslov dugog života, dugog i sretnog života i ovde na zemlji, a kamoli na nebu. Međutim, roditelji kao roditelji su ti koji moraju da daju biće svome detetu. Uzmimo primjer radi samo majku. Nije majka ta koja dojeći dete daje mu samo hranu. Ne, nego ona mu, ona ulije u njega jedno novo biće, jednu ličnost koju samo majka sobom može da da. Otuda do kraja neprihvatljivi, nehrišćanski stav da se dete hrani, ne znam kojim sve mlekom, a ne majčinim mlekom, i prave majke nezamislivo je da odbiju dete od sise pre nego što istekne godina dana. Jer ono što mu majka može da da vidljivo preko svog mleka, a nevidljivo preko svoje duše hrišćanske, to ne može niko da da detetu. Tu su dakle počeci, koreni sveg našeg blagostanja, porodičnog, odnosno sve naše katastrofe i svega onoga što sledi zatim. Ako majka to ne shvati, ako se majka pravilno ne postavi, ako majka ne ispoštuje sve ono što se od nje kao hrišćanke očekuje, kao jedne bogolike duše, nego bude zanemarivala svoje hrišćanske obaveze i samim tim mrtva duhom, šta je to što će ona njemu umeti da, što će moći da mu da? Onda će ona da bude u njenom naručju kao svaka životinja, kao mače, kao kuče ili ne znam šta, koju treba nahraniti, napojiti, pustiti, posle neka se igra. A zar je čovek to? Zar se čovek time zadovoljava? Zar čovek i odrastao čovek, pogotovo malo dete kome toliko treba nežnosti i ljubavi, zar se, kažem, i odrastao čovek zadovolja samo hranom i pićem, kako je rekao Gospod, ne živi čovek samo od hleba. Otuda, kažem, i formiranje ličnosti, dečije ličnosti čoveka u dečijem uzrastu je nevjerovatno velika i ozbiljna stvar i velika odgovornost roditelja. Uzmite recimo samo primjera radi koliko negativno utiču sva trvenja muža i žene na dete koje je još u povoju. Koliko su ono štreca, koliko primećuje i dušom registru, iako samo nije svesno šta se to sve odigrava, koliko se štreci, koliko primećuje neku nenormalu u odnosima koja se neminovno njega odnosi.
Sećam se samo slučaja jednog mog prijatelja, sada već klirika, koji putujući kolima sa suprugom i svađajući se sa njom pre nego što razume se postao klirik, primeti da mu dete pozadi u kolima plače. I kaže, šta je? Zaustavi kolik i da, šta je? Kaže, kako da ne plačem kad se vi sve vreme svađate? Kaže, onda se ja trgnem i vidim šta sam učinio, odnosno šta činim. Upropašću mi dete i trujem ga. Pre svega ono svojom malom i mladom i nevinom dušicom osjeća jasno jednu anomaliju, jednu nenormalu koja postoji kod roditelja, iako u dubini duše ne shvata ni šta je to, ali vidi da je to nešto negativno, nešto što ga ne uspokojava, nešto što ga u njegovom nezrelom razumu zabrinjava, nešto što ga odbija. Da. Oduda kažem, nevjerovatno velika odgovornost roditelja prema deci. Ili idemo dalje. Idemo dalje, recimo, kad dete već postane svesno godinu, dve dana. Ako ga ne budu formirali, ne prosto kao ličnost, nego kao jednu hrišćansku ličnost, usadiš u njega strah Boži, ne budu ga navikavali da se polako navikava da lepo stavi, da se lepo prekrsti, da dođe u crkvu, da se pričesti, da se sa roditeljima zajedno ujutru i večer pomoli Bogu. Verujte da od takvog deteta ništa biti neće. Ono će biti kršteno, ali formalno kršteno, običajno, tradicionalno kršteno. Sjećam se, bio sam na jednom bogomoljačkom skupu, jedan starac od svojih 60-70 godina javi mi se sa pitanjem sljedeće. Oče, šta da radim? Ja sam stranac u mojoj rođenoj kući. Ja nemam šta da razgovaram ni sa mojim sinovima, ni sa unucima. Šta god ja kažem, oni se na to smeju. Da li je to sve smešno tako? Ili ja ne umem s njima da se ponašam? Kaže, ja ne znam, molim vas, objasnite mi. Inače, ja sam, kaže, stranac u mojoj rođenoj kući. Da ja mu kažem, dragi moji, ako vi vašoj deci i unucima niste ulili strah Boži, to jest, niste ih vaspitavali u hrišćanskom duhu i kad su bili uzrasta 2-3 godine, niste ih navikli da zajedno s njima provedete 5-10 minuta zajedno na molitvu ujutru večer, onda nemoj da se čudite tome što vas danas nalazi od vaše rođene dece. On je lepo seo i ćutao, bez reči.